Interesantan je bio kongres ove godine, ajde da kažem, KGH je zaista jedna jako, jako dobra manifestacija i nešto što stvarno svake godine je onako sve bolje i bolje. Posebno kad smo ovdje prešli u Expo centar, zaista su onako uslovi ozbiljno kvalitetniji, tako da interesanti su bili i seminari i predavanja. Vjerojatno ćemo mi gledati naredne godine da se prijavimo na neki od seminara i da održimo neko predavanje. Pa znači praktično pre svega da se održi taj kontakt sa partnerima i saradnicima, da pokažemo neke novosti i neke novitete koje imamo da kažemo u našem proizvodnom programu. Tako da ali je pre svega akcenat na tom nekom kontaktu sa ljudima i razmjena nekih iskustva i informacija. Pa evo neke su tendencije zaista jednog ozbiljnog rasta i nekih akvizicija, nekih da kažemo firmi sa kojima ćemo još proširiti naš proizvodni program. Tako da u principu mislim da je onako pozitivna jedna slika na vidiku za naredni period. Pa u principu porodična firma, proizvodna firma, gajimo taj jedan zaista onako odnos sa zaposlenima, vrlo prisutan, tako da nemamo ni veliku fluktuaciju ljudi. Jedan stabilan tim je u pitanju, koji je već dugi niz godina ovdje funkcioniše na tržištu Srbije. Pa, mislim, branša nam je jako interesantna, prati razvoj građevinske industrije, tako da svakako je preporuka za mlade da krenu u pravcu termotehničkih instalacija. Mislim da imaju onako svetlu budućnost. Zaista velika potražnja za inženjerima.